Slušamo pesmu iz Homolja, slušali smo i dve pesme sa Kosova i Metohije, prosto upoznajemo se sa jednim novim pristupom u tumačenju srpske tradicionalne pesme, pa me interesuje u kojoj meri vaše proučavanje, naučno proučavanje ima odraza i na samu interpretaciju. Evo slušamo, vi ste snimali ove pesme, prosto koliko se to negde u interpretaciji razlikuje od onih koji tradicionalno interpretiraju srpsku tradicionalnu muziku. Kada imam priliku, recimo, da dobijem neki kompakt disk od nekog izvođača, ja već nakon prve numere, recimo, kada pustim, ja jednostavno prepoznam u toj pesmi da li se ona oslanja na iskonsko predanje ili u pitanju stilizacija. I apsolutno mi je jasan pogled tog izvođača na srpsku tradicionalnu muziku i uopšte na srpski muzički folklor. Dakle, on meni kroz jednu pesmu kaže sve o onome kako on posmatra srpsko predanje, razumete? Zašto se to tako dešava? Zašto mi imamo mogućnost da na osnovu jedne pesme spoznamo unutrašnji svet izvođača, da vidimo čemu on teži, kakvi su njegovi stavovi kada je u pitanju srpski muzički folklor, na koji način on gleda na srpsko predanje. Upravo zbog te amplitude o kojoj smo govorili, jer ona je toliko uzvišena, ona toliko govori o nama kao narodu i uopšte o nama kao pojedincima. Dakle, da biste vi mogli da ispuštujete tu amplitudu u potpunosti i da vaša pesma zazvuči kada je vi interpretirate apsolutno u tom nekom najbližem vidu autentičnom izvođenju, vi morate imati jedno veliko predznanje i morate istinski prosto zaći u taj najdublji sloj pesme. Morate znati koja je to pesma, kojem ona običaju ili obredu pripada, kada se izvodila, na koji se glas izvodila. Naš srpski narod u svom predanju ima sijaset glasova na koje se izvode određene pesme. Pa tako recimo lazaričke pesme, koje su se izvodile recimo nedelju dana pre Uskrsa, one se pevaju na lazarički glas. I ne mogu se pevati ni na jedan drugi glas, samo na lazarički glas. Jednostavno, taj glas vam određuje starinu pesme, određuje njeno mesto u običaju i obredu. I to je jako važno. Da li je za interpretatora neophodno da ima to predznanje koje vi posjedujete ili prosto može sam u sebi, prosto negde genetski, da nosi predispoziciju da potpuno nesvesno peva tako, a da ne zna zašto peva tako? Da li ste se susretali sa takvim interpretatorima? Ja sam imao priliku na brojnim svojim gostovanjima da se sretnem sa zaista raznim izvođačima srpske tradicionalne muzike. I verujte mi da oni koji recimo su malo znali o srpskom predanju, da su oni izuzetno površno interpretirali srpsku tradicionalnu pesmu, a opet oni drugi koji su bili bremeniti znanjem, oni su jednostavno prilazili sa jednom velikom ozbiljnošću i u njihovoj interpretaciji se tačno čulo da oni apsolutno poznaju tu pesmu i da jednostavno je ova ploča na jedan istinski način. To se apsolutno čuje da li vi imate znanje ili nemate znanje o tome. Jer verujte mi, na selu, ljudi koji interpretiraju srpske tradicionalne pesme, oni znaju o tim pesmama apsolutno sve. Mi etnomuzikolozi možemo samo da odemo na selo i da ih sa velikom pažnjom slušamo, te divne ljude koji jednostavno već vekovima prenose svoje srpsko predanje. Samo da sedimo i da ih slušamo kako nam oni govore o toj pesmi. Jer oni znaju ono što mi zaista teško da možemo da znamo samo na osnovu slušanja tih pesama. Zato recimo kada imate jedan kompakt disk, recimo neki etnomuzikolozi ili drugi stručnjaci objave neki kompakt disk i sada oni vama na tom disku prezentuju svoju građu koju su snimili u određenoj oblasti, dakle jedno autentično, potpuno pevanje. Oni vama u propratnoj knjižici kompakt diska moraju da objasne prosto kada se, zašto se pevala ta pesma. Oni vam zapravo pišu ono što su njima ti ljudi govorili za vreme boravka njihovog u toj oblasti. Dakle, šta su ljudi ti njima govorili o toj pesmi. Jer mi bez tih komentara, apsolutno, ne možemo da doživimo do kraja srpsku tradicionalnu pesmu.
Čini mi se da se tu javljaju određeni problemi. Prvousmena tradicija je ta koja prosto sama po sebi, s obzirom da se prenosi s kolena na koleno, doživljava modifikacije. Koliko se mi od tog prvog vremena do danas, koliko smo se mi ipak modifikovali i zaboravili neke podatke? Jeste, recimo ako krenemo od prehrišćanstva, jer naučno je dokazano, etnomuzikolog Petar Vukosavljević je dokazao da je srpska pesma potiče iz prehrišćanskog perioda, postoje dakle naučni dokazi i to ja jednostavno sada vama ne govorim na osnovu svojih nekih istraživanja, već je to objavljeno u Petrovoj publikaciji i on je jednostavno to naučno dokazao. Ako mi pratimo taj razvojni put od prehrišćanstva pa do današnjeg dana, mi ćemo primetiti da je ta srpska tradicionalna pesma doživjela zaista određene modifikacije. Međutim, one nisu bile velike. One su bile izuzetno, tako da kažem, tihe. One su se tako s vremena na vreme pojavljivale, ali vrlo suptilno. Ne da naruše osnovnu tu amplitudu srpske tradicionalne pesme, već vrlo tiho, nenametljivo. Prosto kako je vreme prolazilo, znate, to usmeno prenošenje sa pevača na pevača, znate, neko uvek jednostavno doda nešto u nekoj maloj količini. Međutim, vi niste u selu mogli, kada preuzmete određenu pesmu, sad recimo recimo moj otac je sada recimo u selu i on peva određenu pesmu i sad on to prenosi na mene da ja kao buduća generacija to nastavim. Ja ne mogu nikako da unesem određene segmente u tu pesmu koji ne pripadaju tradiciji s koje ja potičem. Upravo taj element je bio spasonosan, jer vama nije kolektiv dozvoljavao da vi unosite nove elemente koji su strani tradiciji. Jer zamislite sad jedan ljudski organizam. I sada zamislite da ja jednostavno, evo da tako kažem, unesem u svoje telo nešto što je strano, što njemu ne pripada. Šta će to moje telo da uradi? Ono će automatski da izbaci to strano telo iz organizma. Isto tako se ponašao kolektiv na selu. Ukoliko ste vi kao pevač hteli da unesete nešto novo u tu pesmu, vama je kolektiv rekao ne, to nije deo našeg predanja i vi jednostavno vi to ne možete da uradite. Jer je to jedan izuzetno strog kolektiv bio u narodu. Vi niste mogli da pevate određenu pesmu ako njoj nije vreme tada. Ako ne možete pevati jednu božićnu pesmu kada nije Božić. To je bilo strogo zabranjeno. A da ne pričam o tome da se ja usudim sada da unesem neki novi element u tu pesmu. To nikako.